Idemo slikom na aerodrom. Sanja, da li se čujemo? Stigli su naši državljani. Jeste, sleteli su naši državljani i evo, Sanja ima nekog kao sagovornika. Sanja? Tako je. Tako je, nadam se da se čujemo. Upravo je izašao Dušan Maković, čovek koga smo imali prilike da čujemo i vidimo juče u uključenju. Trenutno daje izjavu i kolegama. Mi ćemo se potruditi da kada završi popričamo sa njim i ovako uživo o svim utiscima, o svemu što se dešava. I ono što je najvažnije, svi naši državljani su stigli u Srbiju avionom redovne linije Air Srbije Tel Aviv Beograd. I mogu vam reći da onako vidi se na licima svih putnika koji su izašli, iako nisu bili direktno blizu tog sukoba, jedno olakšanje, jedna sreća da su se vratili kući i da su ovde u Srbiji na bezbednom. Kažem, evo sačekat ćemo da Dušan završi sa kolegama iz drugih medija. Dušane, izvinite, evo samo minut. Imali su naši gledalci prilike da vas čuju i vide juče u uključenju. Ipak onako malo olakšanje kada dođete kući. Naravno da je olakšanje i naravno da je i nama i našim prijateljima na posledku porodici svima lakše kada smo prošli ovo i nadam se da će proći i kod njih, jer ratnik nije dobro, donio dobro, i ne kažem ovo iz kurtoazije, jer zaista takva zemlja ne zaslužuje nešto tako, jer previše je svetinja. Sad sam rekao, da li bilo to turistički ili hodočašće, sveta je zemlja i Palestina i Izrael. Sad, ono što je činjenica je da svi ljudi koji su bili sa vama na ovom letu, mnogi su sigurno bili zabrinuti za sve ono što ostaje za njima u Izraelu. Ovo je sigurno najekstremniji napad od svih koji su se do sada desili u nekoj skorijoj istoriji. Kakva je atmosfera tamo među narodom? Kako oni to komentarišu? Pa pazite, za mene je genocid kada strada samo jedan čovjek, a već do sada ima mnogo i što civila, što vojnika koji su stradali. Panika je, ne možu, mislim, ako bih rekli da nije prisutan, slagali bi, ali opet drži to neko, kada znate da se na svetoj zemlji i da šta god bude biće, ali slagao bih kad mi rekao da nisam se toliko uplašao, kad ti čuješ na 500 metara detonaciju, sirene i tako dalje, ne može bude baš svejedno, ali bitno je da je prošlo za nas, a nadam se da će i za njih. Iskreno se nadamo da će ovo biti sukob koji će se na ovome manje ili više završiti. Pominju se krupne reči, pominje se čak i treći svetski rat, pominju se neke stvari koje apsolutno niko normalan na ovom svetu ne želi da čuje. E sad, ono što sigurno imate i mnogo prijatelja u Izraelu, da li oni planiraju da možda napuštaju svoju zemlju, da li će ostati tamo, znamo da je izraelska nacija veoma hrabra, kakvi su njihovi planovi, kakve su njihove nade? Ma mislim da nisu kukavice ni jedni ni drugi i da niko to ne bi napustio. Tako da ne znam šta će biti, ali samo se nadam da će da prestane. Ali mislim da neće to skoro stati. Bez obzira koliko su jaki jedni i drugi na svoj način, ali samo se nadam da će stati. Zbog svih i zbog njih i zbog nas koji hoćemo opet da putujemo tamo. Tako je, nadamo se da ćemo uskoro imati prilike da posjetimo ponovo i svetu zemlju i uživati u nekom miru koji zaslužuju apsolutno svi građani ove planete. Svima nam je potreban. Imam jedan citat gde sam napisao: u nemiru koji nam sledi opstaće samo oni kojima osmeh nije maska. Znači, da li će nemir biti u nama ili oko nas, ali opstaće samo oni koji ne glume da su srećni. Ja sada nisam srećan, jer vratio sam se ne kako sam ja hteo, ne na taj način, ali ne mogu da kažem da sam srećan. Iako sam bio tamo gdje sam, jer sam video šta se dešava. Tako da, raduje me činjenica što ću sad vidjeti porodicu i to je to. Jesi bili mnogo zabrinuti? Kako da ne, kako da ne. Ne mogu telefon da uzem u ruke, samo vibrira i sada kada sam upalio internet. Ali to je normalno i uplašio bi se kada ne bilo tako. Tako da, znam samo da sam na dobrom putu i to je to. Hvala vam, Dušana, puno. Bit ćete vrlo draga gost kod nas u studiju kada budete mogli. Evo, iz studija, Katarina, čujemo se. Sanja, jedno pitanje. Da li možeš da pitaš sagovornika koliko ih je bilo u avionu? I mi smo negde dobili informaciju da se očekuju još dva aviona sa našim građanima. Tako je, tako je. Sagovornik je, nažalost, mora da krene, čeka ga porodica, zaista velika je briga i apsolutno razumemo. Dušan je rekao da će vrlo rado gostovati u nekoj od naših emisija, tako da ćemo naši gledalci i mi imati prilike da ga uživo vidimo kod nas u studiju. Oko 200 putnika je bilo u ovom avionu i da, kaže se da se očekuju još neki avioni. Ono što je važna informacija je da su svi građani Republike Srbije apsolutno bezbedni, apsolutno sigurni i da je to informacija koju imaju i oni i njihove porodice, evo sada i naši gledalci. Pustili smo ljude
da se zagrle sa onima koji su ih čekali zabrinuti, a mi ćemo polako da krenemo nazad ka televiziji. Važno je da se ovaj deo koji se tiče naših državljana dobro završio, a nadamo se da će tako biti i za ceo ostatak sveta. Hvala ti, Sanja, na ovom uključenju.